Imaš jednu cigaru? Imam. Dođi. Znaš, sine, ovo je razgovor. Muškarac sa muškarcem, kako da ti kažem, trebalo da obavim mnogo ranije. Pre nego što se već desilo. Ništa se nije desilo. Ali desit će se. Ti si u godinama kada vi morali da porazgovaramo o mnogim stvarima. Da uzmemo neki primjer iz prirode. Leptir. Ma kakav leptir? Neke vodozemce. Hoću prvi put da bude iz ljubavi. Aha, uhvatio sam te na delu. Pušiš. Duni, Vojislave. Tata, šta ti je? Budimir je pušio, a ne ja. Duni, Vojislave, kad govorim. Pušiš, truješ se, kvariš kapacitet, a već sutra treba da radiš na nehumanom fundiranju u kesonu. I šta treba? Šlog da te strefi. I to pred najznačajnijim događajem u istoriji naše porodice. Pa uzbuđen sam, vidi šta se dešava. Žvaći gumu kad si uzbuđen. Budo, vadi san. Štopuj. Uzmi vazduh, propali slučaju. 3, 4, sad! Tata, opet će da padnete u nesvest ko onomad. Ne igrajte se kad vam kažem. Budo, sine, ajde na spavanje. Mama, ostavi me na miru. Šta ti, sine, moraš rano ujutru da ustaneš? Ma, ostavi me. Nervi. To su nervi kako i ne bi kad nema dete detinjstvo koji ostala deca. Ludaci.